MC na kvadrat. Jeste da ima matematičku formulu u naslovu, ali u pesmi nema fizike i matematike. Čime ćemo meriti trenutak u kome su oči nam se srele? Jer u trenu kraćem od treptaja u srce su zvezde uletele. Može li se izmeriti čežnja kojom čeznem da ti taknem lice, kad tu čežnju paučinom snova pletem, param, noću nemilice? Može li se izmeriti suza koja kane ili u oku stane? Koliko grama može iscediti tuge duše bolom pocepane? Koja ljubav može biti veća? Ona srećna ili ona bolna? Koliko je trpljenja potrebno da opstane ljubav bezuslovna? Može li se izmeriti snaga kojom nadu na plećima nosi od rođenja do kraja života čovek koji sudbini prkosi? Koliko je utrošeno vreme da razreši sve ove dileme?